Pratite presek regionalne radiotelevizije Novi Pazar. Gradska uprava Novog Pazara uz pomoć prijatelja iz Turske i ove godine organizovala je tradicionalnu manifestaciju Kolektivni sunet. Pored svečanosti u bašti kulturnog centra upriličeno je i tradicionalno fotografisanje sa dečacima koji su obavili jednu od najvažnijih verskih dužnosti kod muslimana. Za njih su obezbeđeni i vredni pokloni. Mali Kerim napunio je nedavno godinu dana i već je obavio sunet. Jedan od najvažnijih verskih obreda kod muslimana. On je samo jedan od 150 dečaka koliko ih je ove godine obrezano u okviru tradicionalne manifestacije Kolektivni sunet. Njegova majka kaže da je ovo jedan od najvažnijih dana za njihovu porodicu. Ovo je za muslimana verski, mislim da je mnogo dobro, lijepo, ali i veliki je potres za roditelje. Sad gledala sam ove kolektivne sunete koji su bili pre. Mnogo mi se svidelo i onda smo i mi odlučili na to. I s materijalne strane ovo je važno, ipak je to veliki izdatak za porodicu. Ba jeste, jeste, baš je. Dobro je, šta znam. Sviđa mi se, lijepo je bilo. Prosto je porodica danas ovde, je li lepo je što ste ovako zajedno? Pa jeste, jeste, lijepo je tu, svi su došli, ovi bliži. Već 5 godina grad Novi Pazar uz podršku Udruženja prijatelji Sandžaka iz Turske i vlasnika firme Salkano, uspešnog turskog biznismena sa ovih prostora, Saliha Agyula Hadžifejzovića, organizuje manifestaciju u okviru koje je do sada osunećeno 750 dečaka. Gradonačelnik Meho Mahmutović ocenjuje da je reč o velikoj podršci porodicama u Novom Pazaru. Nama je ovo 5. godina za redom, negde oko 750 mališana je do sad iskoristilo ovu priliku da besplatno obavi sunet. To je i za tu decu korisno, ali pre svega za njihove roditelje iz dva razloga. Prvi je finansijski, to je verovatno najvažniji razlog, jer čim se to ne radi u zdravstvenom centru, u bolnici, oni to moraju privatno da rade, to je dosta skupo, sama intervencija je skupa, a onda pokloni koji su običaj da deca dobijaju, su takođe skupi. U ovom slučaju deca dobiju besplatan sunet, dobiju još poklona u blizu negde 200 eura, tako da za porodicu koja ima dvoje ili troje dece, to je veliki dobitak. I ono na kraju da oni kolektivno zajedno proslave, da ne bi plaćali, jer vi znate kod nas je običaj kad se sunet obavi da ima velika svečanost koja je praktično kao i svadba skupa, mnogo ljudi dođe, rodbina i to je veliki trošak ovako. Svi zajedno o jednom trošku prave jednu ovakvu lijepu i svečanu manifestaciju koja za njih puno znači, a za nas kao grad znači da možemo da izađemo u susret, da onim koji teško žive pomognemo da obave to i da se ne pravi razlika između bogati i siromašni, da sva deca u ovom gradu mogu da priušte sebi i poklon i sunet. Lokalna samouprava je poslednjih godina uspostavila čvrste veze sa Turskom. Ovo je, čini mi se, najbolji dokaz. Koliko je pomoć Turske i prijatelja lokalne samouprave važna u ovakvim trenutcima? Pa nama je najpre bila potrebna dobra saradnja između Republike Turske i Republike Srbije. To je nešto kao temelj za saradnju. A onda Bošnjaci koji žive u Srbiji, ovde u Sandžaku, i Bošnjaci koji žive u Turskoj su most te saradnje i upravo tu saradnju najviše pomažu naši ljudi, Bošnjaci koji žive u Turskoj, a evo imate priliku da vidite da je mnogo uspešnih Bošnjaka koji žive rade u Turskoj kroz razne pomoći ovde učestvuju u Novom Pazaru, obiđu svoju rodbinu i dokaz je da niti smo mi njih zaboravili, niti su oni nas zaboravili. Od prijatelja svi mogu da imaju korist. Sa dečacima su se fotografisali ne samo čelnici grada, već i brojni ugledni gosti iz Turske. Među njima je bio i turski ambasador Mehmet Kemal Bozaj. Pokušavamo da napravimo nešto što će se dešavati tradicionalno uz pomoć opštine Bajrampaša i prijatelja Sandžaka. Ja bih da se zahvalim gradonačelniku doktoru Mehu Mahmutoviću, opštini Bajrampaša i gospodinu Salihu Akgjulu, koji već godinama ovo organizuje veoma uspešno. To je kod nas tradicija. Sunet je u islamu tradicija i veoma je važan. To je veoma važan obred i zato se mi trudimo da se obeleži najsvečanije. Mi ovo već 5 godina tradicionalno zajedno slavimo u Novom Pazaru, zahvaljujući gradonačelniku Mahmutoviću, gospodinu Faruku Suljeviću i drugim ljudima iz gradske uprave. Svi osunećeni dečaci dobili su pored tradicionalnih odela za ovu priliku i bicikle, a za njih je priređena i velika svečanost.